Gledaj kakav ogroman list. Hajde da nešto nacrtamo. Odlična ideja. Taman imam čarobne četkice. Nacrtat ću roze kućice. A ja čokoladnu. O, postale su prave. I naše lutke sad imaju svoje sobe. Ćao, Barbie. Dakle, počinjemo renoviranje. Ukrasit ću zidove žvakom Huba Buba. Odlično. A sada dodajem okvir od balončića. Savršeno. A za krov imam nešto posebno. To su žvake Huba Buba. Imam najlepši krov. O, da. Obožavam ovu žvaku. I posljednji detalj. Ogroman logo pravo u centru. Tada, moja kućica je gotova. Onda sad je moj red. Ajoj. Sve sam prosula. Pa nema veze. Sad ću stati i sve skupiti. Dakle, moj krov će biti od najlepših čokoladica. Odlično. A sad ću nalepiti čokoladne štanglice na zidove. Super. I treba mi lep okvir. O, moja lutka je oduševljena, super. Probat ću malo. To je prelepo. Dakle, treba nastaviti sa renoviranjem. Ne, treba mi veći kolač. Da, ovakav će biti taman. Hajde još da pričvrstimo ovakve tobogane na naše kućice. Da, hajde, to je super ideja. A sada pravim bazen. Sipat ću okolo puno šarenih žvaka. Da, i zalepit ću logo. A unutra će biti aparat sa žvakama. Prelepo! Oho, kakav cool bazen si napravila. Šokirana sam. Dobro, a ja ću imati pravu čokoladnu fontanu. Gledaj kako lepo curi topla čokolada. O, da. A ivice ću ukrasiti komadićima bele i mlečne čokolade. Savršeno! Eto, naše lutke su spremne da se spuštaju sa tobogana. O, da, to je tako zabavno! Juhu, naše lutke tako uživaju. Svaka nam čast! Da! A sad je vreme za novu sobu. Napunit ću je sapunicom. A sad ću staviti ovaj krug sa žvakama. Ekstra. I treba mi još kolica sa šećernom vunom i aparati sa bombonama. Odlično. Napravila sam pravi slatki par. O, da. Moja lutka je oduševljena. Da, to nije loše. Ali naša soba će biti bolja. Ej, čekaj! Šta tvoja lutka radi u mojoj sobi? Dobro, ne dari se. Uzet ću je. Nemoj da plačeš, mala. Naša soba će biti bolja. Obećavam ti. O, kakav sjajan crtež. Hoćeš li da ti napravim isto? Nije nikakav problem. Sve će biti spremno. Napravit ću konjića pod puno čokolade. Da, odlično. Gledaj, tvoj ringišpil je spreman. Stavit ću ga ovdje, pravo u sobu. Da. A zidove ću ukrasiti čokoladnim srcima. Lepota. Još treba staviti aparat sa bombonama. 100 i 2 stolice u obliku šolja. Tako su slatke. Hajde, uđi, draga. Sad je to tvoja lična soba za zabavu. Uživaj. O, baš mi je drago. Jao, moje lutki se zavrtelo u glavi. Sedi, odmori se malo. O, Barbie ti je donela koktel. Kako slatko. A vreme je da sredim drugu sobu. Napravit ću zid od žvakaćih pločica. Super! A zatim mi treba ova staklena stvar. Unutra ću rasporediti žvake.
Žvake Lavis su tako ukusne. Tu će biti šarena stanica sa različitim žvakama. Odlično! A tu ću sipati sve moguće žvakice. Ovdje će biti sto, tanjir i naravno opet žvake. Žvaka nikad nije dovoljno. Dobila sam ideju. Gledajte! Napravila sam ovakve moderne stolice od žvaka. A tu ću okačiti sliku moje lutke. Eto, uživaj, draga. Ovo je sve za tebe. Drago mi je što ti se sviđa. Prijatno! Wow, baš je super. Ali gledaj šta ću ja da napravim. Moj zid će biti od bele čokolade. Ona izgleda kao prava cigla. A evo i glavnog iznenađenja. Čokoladni klavir. Napunit ću ga bombonama. Da. I napravit ću dirke od bele i crne čokolade. Ispao je pravi klavir. Zar to nije super? Stavit ću ga u sobu. A od polovine čokoladnog jajeta ću napraviti fotelju. I još stavljam kontrabas. I još jedna čokoladna fotelja. Čokoladni sto i mini vaza. Odlično. I naravno slika moje prelepe lutke. Joj, draga, ti tako lepo sviraš. Tako si talentovana. A ja ću napraviti najveći balon na svijetu. Pukao je. Sad sam sva lepljiva. Fuj. Ali sada imam puno roze žvake. Od nje mogu napraviti namještaj za spavaću sobu. Napravit ću krevet sa zečjim ušima i pokrit ću ga mekanim pokrivačem. Zatim ću staviti tepih i slatku policu u obliku medvedića. Preslatko. I naravno treba sto sa ogledalom u obliku srca. To je ekstra. Joj, moja Barbie se toliko umorila tokom dana da je odmah legla da spava. Laku noć, draga. Spavaj slatko. A ja pravim kupatilo. Umjesto vode sam sipala čokoladu u kadu. Stavit ću čokoladne police, sto sa ogledalom, stolicu i naravno tepih. O da, sve je tako lepo. Vreme za spa tretmane. Odlično, čokoladna maska za lice je savršena. O, čini se da je Leslie također zaspala pravo na podu. Jao, pokrit ću je mekanim toplim pokrivačem. Spavaj slatko, drugarice. Jao, devojke su konačno završile renoviranje. Samo pogledajte njihove divne kućice. Svaka je lepa na svoj način. Čija kuća vam se najviše dopada? Čokoladna kućica? Ili kućica od žvaka? Napišite svoje mišljenje u komentarima i hvala vam puno što ste bili sa nama. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. To nam zaista mnogo znači. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao društvo!